Što se tiče moje porodice, prijatelja sa Uba iz Obrenovca, sa većinom njih sam se čuo, svi su hvala Bogu dobro, ali pored toga je bilo, kao što svi znate, mnogo onih koji su pretrpeli ogromnu štetu, kako materijalnu, tako i svaku drugu. Nažalost, ima i žrtava. Na Ubu je bilo kritično, recimo, prva dva, tri dana, međutim, posle voda povukla, sada se radi na saniranju, ali nije bilo ni malo naivno, naprotiv, dok u Obrenovcu nisam imao priliku da uđem, jer je zatvoreni su svi putevi, ali ono što sam čuo i što sam uspio da vidim na snimcima je stvarno blago rečeno tužno. A možete da zamislite, mislim, prve dve večeri telefonske mreže nisu radile, jednostavno tenzija i stres, ali kako je moglo da bude, ajde, možda možemo kažemo i da nije strašno. Opet to mi tako vidimo sa strane, ljudi koji su pretrpeli štetu, njima je najteže, samo oni znaju kako se osjećaju sada. Pa u početku mislim da nisu imali oni neki pravi uvid i to, doduše mi ne pratimo toliko turske medije, tako da ne znam, stvarno, ja sam se ranije vratio, ja sam stigao praktično u petak, tako da ne znam kako su ispratili nakon toga. Pa povukla se voda, sada je onaj mulj, blato svuda, to je katastrofa. Odvratno je, blago rečeno, tako da sad se radi na saniranju, mislim da su ove specijalne ekipe krenule na saniranju svega, na dezinfekciji i ostalo sve. Mislim da su okolna sela najviše stradala, jer jednostavno u gradu, ajde, manje više ljudi su imali gde da se sklone, s obzirom na zgrade, na više spratove i to, mislim da su selima baš nastradali, sve naravno u zavisnosti od tla i Ub je brdovit, ali imam drugare koji žive maltene na 5 metara od reke na Ubu i njihove kuće su prizemni deo praktično, totalno uništen. Pa sestra živi u Beogradu, a roditelji su u selu pored Uba. Tamo nam je kuća na brdu, tako da oni nisu imali nikakvih problema što se toga tiče. Na Ubu nam je stan u zgradi na 5. spratu, ali čitavo naselje naše, juče sam video, bilo je, na zidovima se vide fleke preko metara i pol vode. Pa tako je, naravno da ćemo se svi mi, kao što ste videli, i svi ostali ljudi uključili u pomoć i naravno da siguran sam da će mnogi ljudi učiniti sve od sebe da se tim ljudima pomogne, jer njima će najveća pomoć tek trebati kada se sve malo slegne i kada prođe neko vreme, jer sada je sva energija okrenuta ka tome, svi su spremni na pomoć u ovom trenutku, ali ja se nadam da će tako biti za mesec, dva, tri i više dana, kada tim ljudima tamo bude potrebna najveća pomoć i kad krenu u obnavljanje svojih kuća, stanova i ostalo. Tako da, eto, još jedan apel na sve da se pomoć ne završi za 7 dana, nego da nadam se da će ova energija potrajati i da će se tim ljudima pomoći, jer je njima stvarno, stvarno, možda ovo su im najteži trenuci u životu. Sad što se tiče fudbala, naravno da je posle svega ovoga u drugom planu, ali jednostavno mi smo se iskupili zbog toga ovde i radit ćemo ono što smo radili i do sada. Svakako, sve tri utakmice su dobar motiv, s obzirom da su ovo praktično tri poslednje utakmice pred kvalifikacije, ne računajući Francusku koja je prva takođe prijateljska, ali jednostavno ne vidim razloga da manjka motiva, pogotovo što se sve ovo izdešavalo, to nam je i dodatna obaveza da našu zemlju predstavimo na najbolji način.